Aj, hoćeš ti? Da startam. Mhm. A šta radiš ti, Buraz? A jel mi možeš dati volan? Daj mi volan. Ne možemo da izvadimo Molim auto. te, daj mi volan, znam, Buraz. Sve Ne znam. možemo izvadimo Okej, volan. jel mi možeš jednom vjerovat, Buraz? Na tebi uvijek, evo Ajde, volan. evo, gledaj sad ovo. Znaš i sam šta sledi sad, brate. Znam, novi stanovi. Evo ga. Ti si fakultet. Ti si fakultet. 0% auto ima. Ljudi, ovo sad što gledamo upravo, ovo nikada niste vidjeli. Ne znam i ne verujem. Ovo još niste vidjeli. Šta ste radili, braći? Batica teo za volan, nije gaz dao i zaglavio je na nemoguće mjesto. Ajde, dolazimo, je. Brate. Polako, brate, naučit ćeš. Buraz, ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. Šta sam ja napravio sve ovo? Ajde, brate, jesi blizu da ga udariš dole, brate, da ga... Molim te, brate.